Hvala, gospođo Tomić. Pravo na repliku ima Milorad Mirčić. Izvolite. Pa ono što je suština postojanja agencije i čitavog sistema koji je vezan za energente je da po što povoljnijim uslovima mogu ne samo pojedinci, odnosno domaćinstva da koriste energiju, nego i privreda. To je suština. Suština svega ovoga priče oko toga da mi imamo najjeftiniju struju, najjeftinije energente, nisu tačne. Nije parametar za cenu u realnom iznosu to koliko je cena kubnog metra, koliko je cena kilovata, nego kolika je platežna kupovna moć stanovništva. Vi pogledajte koliko može realno da plati svaki građanin koji koristi bilo koju vrstu energenta na osnovu svojih primanja, pa onda uporedite to sa drugim zemljama. Ne moramo da idemo u zapadnu Evropu. Evo ovde u komšiluku pa ćete videti da nije to baš tako da mi imamo najjeftinije energente. U odnosu na primanja nisu tako ni jeftina. Plaćanje, odnosno troškovi energije su značajna stavka kada je u pitanju privreda. Ali ono što mogu da se složim je sledeći paradoks. Mi na čelu agencije imamo doktore nauka, a na čelu Elektroprivrede Srbije imamo čoveka koji je do juče držao roštilj. Da li je to normalno? Nije normalno. Ne zato što nije to posao koji treba čovek da radi. Treba svaki posao čovek da radi. Ali je stvar razumevanja. Znate, takvom čoveku ne treba zameriti što se prihvatio takve funkcije. Imate vi niz primera u Srbiji gde se prihvata funkcije, pa šta ga boli briga. U međuvremenu dođe diploma. Nego je stvar shvatanja. Taj čovek možda zna koji je na čelu Elektroprivrede. Možda zna šta treba, ali nije u mogućnosti. Njegove sposobnosti i lične i druge nisu na tom nivou da on može da shvati da je to direktno na štetu privrede Srbije, na štetu svakog građana Srbije. Svaki građanin iz svog džepa vadi pare da bi pokrio gubitke u Elektroprivredi. Nije valjda da oko toga se ne slažemo. Pa setite se koliko smo vodili polemiku oko Bora. Pa smo vam mi odmah rekli menjajte rukovodstvo. Na što ste vi reagovali misleći da mi želimo politički da steknemo poene, na što ste vi reagovali potpuno neshvatljivo. Vidite, kada su došli Kinezi, kada je došao strani kapital, odmah je to rukovodstvo skinuo sa funkcija. Da su bili dobri, zadržali bi ih. Suština je u sledećem. Ja nisam pročitao ovo oko cene ogreva, da ih ponizio te ljude koji rade u agencijama, neke lično znam, cenim njihov rad, njihovo znanje. Ja sam to pročitao da vidite čim se bavi agencija, a ne onim pravim suštinskim poslom. Oni apeluju, upozoravaju na velike gubitke, velike troškove koji se direktno odnose na cenu. Hvala. Ali ne vredi. Hvala kolega Mirčiću. Aleksandra Tomić, izvolite, predlagač. Zahvaljujem se. Jako kratko ću. Pa cene grejanja inače nisu u obavezi agencija uopšte da daje, ali kada mediji žele da dobiju određene, znači, informacije, oni su dužni da odgovore javnošću i ne treba da se krije. Znači, pričamo uopšte i o ceni energenata. A kada govorimo o ceni električne energije, najmanja cena od svih članica Evropske unije i od država Zapadnog Balkana ima Srbija. Znači, mi jednostavno se nosimo time da imamo najmanju cenu električne energije, ali zbog toga, da vam kažem, i trpimo određene pritiske energetske zajednice. Ali je to nama bio zadatak od 2012. godine i da uredimo tu vrstu cena. Kako? Tako što ćemo detektovati koje su to socijalne kategorije koje jednostavno treba da plaćaju niže kvote kada je u pitanju
ukupan račun za električnu energiju, a i koje to sve mehanizme treba da koristimo da bi postigli veću energetsku efikasnost kada je u pitanju uopšte život u Srbiji, znači kad su u pitanju i objekti, počevo od toga javni objekti, znači od države. Mi smo o tome pričali na forumima koji se odnose na energetsku politiku Srbije i najveće učešće, mislim da je tu i uzeo gospodin Marijan Rističević kao predsednik odbora za poljoprivredu, koji je hteo i da taj sektor koji se odnosi na energetsku efikasnost korišćenju različitih vrsta energenata vezano za poljoprivredu takođe generiše određenu vrstu ekonomskog rasta i razvoja, da se svest ljudi menja, znači kako u gradovima, tako u selu, znači kako na jugu, tako na severu, istoku, zapadu Srbije. Mi moramo da obaveštavamo javnost o svemu. Možda parlament nije dovoljno mesto koje može da obaveštava o svim novitetima, o svemu onome što... odnosno o našem putu koji moramo da idemo. Zbog toga agencija se obavezala, država je prepoznala da to treba da bude agencija za energetiku. I jednostavno ona taj posao i radi. I napad na ljude koji jednostavno rade taj posao u smislu i njihovih struka i onoga što rade i bave se tom oblašću ceo život. Jel, znate, ti ljudi koji se opredele da to rade, oni rade u ovom sektoru, uopšte energetskim politikama, bukvalno ceo svoj radni vek i bave se isključivo strukom. Mislim da ih ne treba napadati na taj način da oni ne rade dobro svoj posao u tom smislu, nego da jednostavno ih stavimo u funkciju onoga koje je potrebno ovom društvu. I mi smo ih stavili na osnovu odluka i zakona kojim su oni definisani. Nov paket zakona koji nam sledi u budućnosti, koji mnogo košta, ne samo našu državu, nego sve države u regionu i koji košta na kraju krajeva i članice Evropske unije, je budućnost u kojoj ćemo mi morati da donesemo taj zeleni paket zakona gde isključivo cenu energenata će diktirati naša politika iz oblasti zaštite životne sredine. I to je jedan dug i mukotrpan i jako zahtevan put koji će izazivati mnoge žrtve, kad kažem žrtve u smislu pojave novih zanimanja i gašenja nekih starih zanimanja, gde ćemo mi kao društvo morati da se obrazujemo, edukujemo i menjamo. I zbog toga mislim da je od velikog značaja što mi uopšte o tome pričamo u parlamentu, zato što to nisu interesantne teme za medije. Nemaju nikakve, kako da vam kažem, neke vesti u kojima dovodi do skandala, pa će oni sad završiti u medijima, pa će biti čitani, ali jako daju način, put kojim ćemo živeti 2030. godine i to je maltene sutra. To je gotovo 10 godina, ali ono što mi danas projektujemo je u stvari gotovo sutra. I zbog toga je stvarno velika zahvalnost gospodinu Marijanu Rističeviću, jer njegov odbor je prepoznao da mnoge stvari treba otvarati iz ove oblasti, pa je čak sa svojim pododborom otvarao mnoge teme koje možda danas nisu ni popularne, a vezani su za spoje energetike i poljoprivrede. I možda se nekada i ministri ljute, znate, i iz oblasti energetike i poljoprivrede, zašto mi otvaramo neke teme ovde u parlamentu, ali to je u suštini način i put rešavanja problema građana Srbije u ovoj transformaciji i promeni koja nas očekuje, kao što je energetska tranzicija, koja jednostavno je put kojim će svet ići u budućnosti. Hvala. Hvala, gospođo Tomić. Pravo na repliku Marijan Rističević, pa Milorad Mirčić. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, da bi kompletirao gospođu Tomić, moja zalaganja u tom parlamentarnom forumu za energetsku politiku kao predsednika odbora za poljoprivredu, a odbor je jedan od osnivača tog foruma, da bi razjasnio o čemu se radi, moram reći da je naš nastup bio vezan i za zaštitu životne sredine, kako štititi životnu sredinu, a pri tome proizvesti veću količinu električne energije. Rešenje je poljoprivreda. Narodni poslanici svakako znaju, posebno oni koji žive u Vojvodini, da Vojvodina ima 1.500.000 hektara obradivih poljoprivrednih površina i da godišnje spali ili uništi preko 3 miliona tona biljne mase.
toplotna vrednost, energetska vrednost koja bi se dobila od tih milion tona, odnosno dve tone ide, tri miliona tona, dobili bi milion tona energetske vrednosti nafte. To je trećina naših potreba. Znači, u Vojvodini se uništi ili spali. Na različite načine se uništi 3 miliona tona žetvenih ostataka, koje mogu da daju toplotne vrednosti za milion tona nafte, što je jedna trećina naših potreba. Ako te žetvene ostatke palite, tako gospođo Tomić, zagađujete životnu sredinu i to bitno, to ste jesenas i tekako osetili. Ali ako to pretvorite u energiju, dobijate čistiju životnu sredinu, a pri tome dobijete veću količinu zelene energije koju mi moramo proizvesti u određenom procentu, jer to će biti naša obaveza. Druga stvar koju ljudi veoma malo znaju je to. Velika je povika na automobile oko zagađenja životne sredine, ali recimo da stočarstvo zagađuje vazduh daleko više nego ukupan prevoz svih sredstava, automobili, autobusi, brodovi, vozovi itd. Zagade više životnu sredinu na komplet saobraćajna vozila, odnosno putnička, železnica, vodni transport i tako dalje. Zašto? Jedna krava, sad se možete smejati, jedna krava zagadi vazduh više nego automobil koji pređe godišnje 25.000 km. Zato što preživar, a tu ima profesora Poljoprivrednog fakulteta, ispušta metan. Dakle, jedna količina metana vredi kao 23 količine ugljen dioksida. Ali, ukoliko bi taj metan koji ostane u stajskom đubrivu samo preradili u električnu energiju, dobili bi nekoliko megavata električne energije, nekoliko desetina megavata električne energije, a možda i nekoliko stotina preradom toga kao biomase u energanama, od toga bi se pravio gas ili preko gasa električna energija. Hvala. Takođe, sačekaj samo da završim, izvinjavam se. Samo požurite, molim vas. Takođe bi kroz to dobili bolju životnu sredinu, ali dodatkom u ishranu i u ishrani, malim poskupljenjem da se uloži novca, gotovo 10% tih negativne emisije bi se otklonila ukoliko bi uložili neka sredstva poljoprivrednicima da drugačije spremaju stočnu hranu. Hvala. Gospodin Milorad Mirčić ima pravo na repliku, izvolite. Pa malo smo proširili ovu temu, suština je da uloga agencije sama po sebi bi trebala da bude višestruka. Pre svega, ne samo kada je u pitanju prihodovanje na ime takse i dažbina koje trebaju da oni koji se bave proizvodnjom i transportovanjem energije plaćaju u visini 0,9% transportnih troškova, pa imaju tamo tarifni cenovnici, nego bi trebala da bude kontrolna. Sve je ovo tačno. Postoje alternativne izvore energije, biomasa, vetrogeneratori, sve je to tačno. Ali ovde se radi o sledećem. Mi zatvaramo oči pred činjenicom da nama Elektroprivreda Srbije faktički proizvodi velike gubitke kada je u pitanju prenos energije. Što je potpuno za neverovati. Čovjek ne može da veruje da toliki gubitak može da bude. To je 15 i preko 15%. Na 3% gubitka u elektromreži u čitavom svetu reaguju. A ovde to godinama traje. I ovde niko ne ponižava niti želi da potceni te ljude koji su agencije. Naprotiv, mi samo ukazujemo na prostu činjenicu. Mi imamo jedan sistem koji funkcioniše u ovoj državi, a zove se izvršna vlast. Vlada treba da vodi računa o svemu, a za energente, za energiju je zadužila ministarstvo resorno. I sad pogledajte, obrazovnu i svaku drugu strukturu u agenciji i pogledajte u ministarstvu. Pogledajte u javnim preduzećima koji se bave transportom ili proizvodnjom energenata, a pogledajte u agenciji. I zašto smo mi naveli ovaj, zašto sam ja naveo ovaj primer oko ogrevnog drveta? Zato što je to paradoks na sve ovo što se dešava. Oni ljudi se bave
takvim stvarima koje su bitne za svakog pojedinca u Srbiji, ali treba da se bave mnogo ozbiljnijim poslovima. Bave se oni ljudi na ovaj ili onaj način, seminarskim radovima, svojim usavršavanjem, ali to nema efekta kada je u pitanju reagovanje izvršnog organa vlasti, kada je u pitanju reagovanje ministarstva za energetiku. Ja sam vam rekao da čovek koji drži pečenjaru na čelu je Elektroprivrede Srbije. Možda je radio kao elektroinženjer u pečenjari, ali je dugo vremena odsustvovao iz struke. Morao je da prođe ovu fazu koju su prolazili ovi koji rade u agenciji. Hvala gospodine Mirčiću. Aleksandra Tomić ima reč, izvolite. Radi informisanosti javnošću istine, gubici javnog preduzeća EMS-a su u 2018. godini bili 2,13%, a procena 2019. 2,08%. Prema tome, znači, govorimo o gubicima u elektromreži. Ono što je urađeno od 2012. do sada, informacije koje dajete su vam verovatno zastarale, zato što je mnogo toga urađeno u investicionom delu kad je u pitanju infrastruktura, zamena mreže, i zbog toga upravo sad imamo smanjene gubitke u mreži. A kada govorimo o ceni električne energije, znači, cena električne energije je najmanja i za region Zapadnog Balkana. Znači, cena električne energije u Srbiji 7,34 eurocenti po kilovat času, za Severnu Makedoniju i Tursku je 7,87, a za BiH, koji već ide 8,47 eurocenti na kilovat času, i na kraju idemo do Albanije, koja je 8,70, gde dolazimo do razvijenih svih država, gde Irska ima recimo 24,23 eurocenti po kilovat času cenu električne energije. Što hoću da kažem, da mi zaista kao država imamo najmanju cenu električne energije i za region i za Zapadni Balkan, a očito je to se odnosi i na ceo svet. Zašto je to tako? Zato što smo mnogo toga ulagali kad je u pitanju infrastruktura, i mnogo toga smo ulagali kad je u pitanju svest građana Srbije. Vi se sećate u političkom smislu da smo mi imali neke političke subjekte pre 2000. godina koji su govorili da građani ne treba da plaćaju struju, da račune treba da stavljaju u bure i da pale te račune, pa kada je došlo vreme posle 2000. da ti isti dođu i vode i vladu Srbije, onda su svi ti dospeli dugovi upravo bili na teretu svih tih građana Srbije koji su slušali te neodgovorne političare. I ono što hoću da vam kažem, da mislim da je uopšte Vlada Republike Srbije uspela da zajedno sa građanima Srbije uspostavi jednu odgovornu politiku kad je u pitanju energetika, i da ono na čemu mi treba da radimo, to je da standard građana Srbije uvek bude veći, i mi smo pokazali ovim rezultatima da je naravno prosečna plata preko 500 evra bolja nego ona od 320, da cena električne energije nije išla srazmerno povećanju plata, prosečne plate i minimalnog ličnog dohotka, da znači procentualna povećanja električne energije koji smo hteli da pokažemo, da ne možemo da zaostajemo u ceni električne energije tipa 50% u odnosu na onog sledećeg, nego moramo da budemo za nijansu možda manji, ali moramo da povećavamo, su išle u procentu 5%, od 1 do 5%. Prema tome, mislim da smo mi uspostavili zaista za sada realno stanje stvari kad je u pitanju cena električne energije i standard građana Srbije. Da li je to dovoljno? Sigurno da nije. Da ćemo se boriti da standard građana Srbije bude veći, i upravo je plan i Srpske napredne stranke i gospodina Aleksandra Vučića i Vlade Republike Srbije da planom 2025
podižemo standard građana da prosečna plata za 5 godina bude 900 evra i to je naš strateški cilj. U tom strateškom cilju, kad vi imate visoki standard, naravno da vam je mnogo lakše da plaćate komunalije. I zbog toga cena električne energije sada je srazmerno mogućnosti naše privrede. Kada govorimo o kadrovskim rešenjima, da nisu ta kadrovska rešenja tako dobra, ne bi imali ove rezultate kad je u pitanju uopšte i energetska politika i ekonomska snaga države. Prema tome, da li je neko radio i gde je radio pre nego što je došao na ovu poziciju, da li ima određene iskustva, to pokazuju upravo rezultati njegovog rada. Prema tome, rezultati govore o tome da mi javna preduzeća više nemamo sa gubicima. Jer da imamo sa gubicima, zakonom o javnim preduzećima, oni ne bi mogli više da budu direktori tih javnih preduzeća. Prema tome, mislim da je današnja rasprava pokazala da možemo da razgovaramo o budućnosti Srbije i da tu budućnost mi imamo plan. A taj plan upravo pokazuju ovi rezultati. Smanjenje troškova gubitaka, smanjenje mogućnosti da građani Srbije plaćaju svoje račune, povećanje prihoda kada je u pitanju servisiranje tih računa, definisanje socijalne kategorija koji ne mogu da plaćaju punu cenu električne energije, imaju određene subvencije koje država dotira, a cena električne energije u regionu i zemljama Evropske unije najniža. I imamo otvaranje novih radnih mesta koje jednostavno strane i domaće investitore negde stimulišu da otvaraju zato što ti troškovi su i manji nego u nekim drugim državama. Tako da mislim da je ova rasprava pokazala da ipak ima smisla razgovarati o unapređenju ovog sektora i da država aktivno radi na tome. Hvala. Hvala gospođo Tomić. Pravo na repliku Milorad Mirčić, izvolite. Pa teško je posle ovog izlaganje upratiti šta je poenta. Poenta je ono što mi ukazujemo, to je da agencija mora potpuno drugačiju ulogu da ima u svem ovome. Čitav sistem snabdevanje energentima mora drugačije da se organizuje. I vi na kraju krajeva dobro znate to što vi kažete da je bilo protivnika, da je bilo, pa imali ste vi u prošlom mandatu imali ste koalicionog partnera koji je bio protiv Južnog toka. To nije krio. Mlađen Dinkić, ova što je sad za saobraćaj, je univerzalna, ona koji Josip Broz u sve se razume, a ništa ne zna, oni su bili protiv Južnog toka. To nisu krili. To su ruske delegacije čak otvoreno govorili predstavnicima Srbije. Ko je protiv Južnog toka? I šta to ima? Promenili se, sad imamo taj turski tok, ne treba da budemo razočarani, ali ima pojava, glasina koje ukazuju da taj turski tok nije toliko isplativ kada je u pitanju Srbija. Agencija za energetiku treba da izađe, ako već ne agencija, onda sa tim elaboratom treba da izađe ministar za energetiku. To što vi kažete, koleginice, nebitno je ko je šta radio. Možda jeste, u opštem smislu reči. Ali kad je čovek udaljen duže vremena iz struke, kada se bavi masnoćama, kada se bavi kvalitetom pečenja, nemojte da mi kažete da može odjednom preko noći da se uključi u kvalitet prenosa električne energije. Nemojte to da mi kažete. Možda može. Možda može, ali nije Nikola Tesla. Ima oni koji kažu, poređenja radi, nemojte samo pogrešno da razumete. Čitav život gledamo u sijalicu, pa nismo Nikola Tesla, tako i on. Ne može da bude stručnjak univerzalne kategorije. Suština je što su to gubici u prenosu električne energije, a ne opšti gubici. Zbog kvaliteta elektromreže, zbog kvaliteta trafostanica, podsistema koji su u sistemu prenosa električne energije itd. itd. To je suština. Hvala gospodine Mirčiću. Aleksandra Tomić, izvolite. Ne možemo zaista ozbiljnu raspravu da vodimo sa određenim trivialnostima i da etiketiramo ljude na određene načine koje zaista ne mogu da budu deo ozbiljne rasprave.
i ono što upoređujemo određene direktore javnih preduzeća sa Nikolom Teslom, pa znate, u njegovo vreme takođe nije bilo prepoznato da je on sad neki naučnik od velikog značaja, već su u novinama pisali da je ludi električar i to imate u novinama iz 1938. godine. Znači, njegov rad i njegovo znanje je bilo priznato tek praktično pred kraj njegovog života. Znači, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da najlakše je etiketirati ljude kako oni ne znaju i nemaju šta da rade, a rezultati potpuno nešto drugo pokazuju. I onda kad prođe određeni broj decenija, tek onda vidite u stvari da na osnovu rezultata određeni ljudi zaista su dosta toga postigli. Na kraju krajeva, ne može ni jedan direktor, ni jedan ministar, ako nije deo tima, da sprovodi uspešnu politiku države, pa u bilo kom segmentu, da li je to u pitanju energetika, obrazovanje, pravosuđe, znači potreban je tim, potrebno je jednostavno kolektivne odluke doneti, a ono što jeste sigurno to je da u mnogim ovim nadležnostima same agencije niste videli koliko su razdvojene nadležnosti Ministarstva energetike i Agencije za energetiku. Mnogi stvari o kojima vi govorite su nadležnosti samog Ministarstva energetike. Nadzorna uloga nad javnim preduzećima je od strane Ministarstva energetike, a ranije je bilo, recimo, kad su u pitanju javna preduzeća i Ministarstva privrede. Znači, sama vlada Srbije je praktično ona institucija koja je zadužena za rad javnih preduzeća. Agencija je upravo zakonom i našim strateškim ciljevima gde smo priznali da ćemo implementirati direktive Evropske unije u naše zakonodavstvo, postala suštinski jedna od institucija koja treba da se bave određenom vrstom posla na najprofesionalniji mogući način i ta ideja profesionalnosti ona radi. Njihov zadatak je da se stalno unapređuje kad je u pitanju njihova profesija i da određene poslove koje ne radi vlada obavlja sama agencija. Recimo, cena električne energije i povećanje cene električne energije ide na predlog agencije u saradnji sa vladom Republike Srbije. Oni formalno daju predlog, a vlada usvaja ili ne usvaja taj predlog. Da bi oni dali taj predlog, moraju na osnovu određenih analiza koje sama javna preduzeća daju, da i svojih odluka, znači upravnih odbora javnih preduzeća, kad usvoji EPS, onda na osnovu toga u stvari sačini predlog agencija i donese na svojim organima te odluke. Hoću da vam kažem kolika je kompleksnost odluka koje donosi sama agencija. Prema tome, na određeni način više ne treba govoriti uopšte o radu agencije. Da li možemo da pričamo o finansijskom planu, da li je on dobar ili loš, da li vam se dopadaju nivo plata koji imaju ljudi koji rade u agenciji, je tema o kojoj možemo da razgovaramo ovde, ali ono o čemu su nadležnosti rada agencije je tačno definisano zakon i oni to rade. Hvala. Hvala.